I posljednji osupetak dana ćemo da igramo Finance at Freddy's 2. Danas ćemo da radimo Challenge Knights of Misfits. Imamo Balloon Boya, Mangle i Golden Freddy'a i kao i uvek Foxy'a. Foxy se uvek pojavlju u Challenge'u, sad ne znam da su to taj problem već popravili. Da je to taj glitch još uvek radi, ne znam, mislim da je još uvek tu. Ja od Foxy'a prosto ne mogu da pobegnem. I Mangle je krenula. Oh my god! Zašto mi Golden Freddy jumpscare-ovao? Bio je u hodniku. Okej, to je bilo... Šta se sad malo predesio, no? Kad je Golden Freddy bio u hodniku, jumpscare-ovao me. Ne znam stvarno zašto. Trebao sam... Kada je u hodniku. Je to cela stvar? Golden Freddy se sad nije pojavio. E, pusti me! Znao sam da je tu Foxy. O ne, to je to. Gotov sam. Je li otišao? Jeste. Ha? O ne! To je to. Nemerno da sam to uradio, nemerno da sam to uradio. To je to, pustit ću jednostavno da me Paprot ubije, zato što je to bilo jako jako glupo. Mislim da je... O, čao Golden Freddy. Hvala Golden Freddy! Ok, na kraju nije Paprot bio taj koji me jumpscare-ovao, nego Golden Freddy. Minigra! Ništa. Ok. Ovo nije bilo toliko loše, Foxy se nije toliko pojavljivo, samo jedan vol bio. I Balloon Boy... Balloon Boyu nije trebalo toliko dugo da ide, što me jako jako začudilo. Jer obično u prvoj verziji trebalo je dosta dugo da se čeka dok ovaj jedan na trojici idu. Tu je Mangle. Ne znam šta radim kada je Golden Freddy u hodniku. I nemam pojma... Ok, dobro, Foxy je tu. Ajde. Dobre. Samo ga flashlightuju. Sad je Mangle tu, zato što mogu da je čujem. Ne mogu da iskoristim flashlight, to me najviše nervira. Foxy nije tu. To je Balloon Boy. Nemam slučaj da me ovaj sad Foxy pojavi. Jumpscare. Dobre. Okej. Sada smo dobri. Foxy nije previše agresivan. Hajde, brzo! Hi.
Okej, okay, sad je tu. Se nije pojavio, dobre. Hajde. Hajde, radi. Mangle je tu. Ništa. Mislim sad balon boje ovde. Okej, okay, sad je definitivno ovde. Čekaj, nije? Možda provjerim? Nije. Brzo, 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 brzo. Brzo. To je Mangle. Dobre. Mangle nije trebalo puno da ide, što je super. Treba puno vremena da se... da se vrati na svoju početnu poziciju. Fox je sada tolerantan, što mi se jako, jako sviđa. Brzo, maska. Brzo, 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 brzo. Zvinite što puno... Zvinite što ne komentarišem puno, ali zato što moram da se puno koncentrišem. Ne! Što da uradim? Jel to dobro? Nadam se da sam uradio dobro stvar. Tu balon boj nije. Treba sam malo Foxy da ga udaljim. Sa flashlightom smo dobri. Sad mislim da je balon boj ovde. Sad su oboje ovde. Plumbo je otišao. Brzo, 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 wind up, wind up, uj. Tu je Mangle. Izvinite što da puno ne me komentarišem, znate da su na figurice koji treba koncentracija, jako, jako ogromna koncentracija. Hajde, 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 flashlight. Tako je. Imamo Foxy da udaljimo. Super, sada! Pet ujutro. Brzo van daje puj. Mangle je ovde. Ne. Nemam tam jumpscare još godinu Freddy. Dobre. Uvedili smo dobro. Dobre. To vam kad sam teo da kliknem tablet. Hajde, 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 hajde. Nema monta, sada Foxy jumpscare je monta, nemoj. Moramo da držimo što Foxy-a što dalje od nas. Super. Dobre. Udaljio sam malo Foxy-a. Ne, zabagalo. O, ja sam mislio da je zabagalo. To je to. Challenge gotov, još jedan challenge gotov. Super. Jeeej, dobro, to smo već vidjeli, nema veze. Okej.
Vidim se kako je plašč, sad ću ići na noć 5 i onda ću da ugasim zato što počujem kako izgleda plašč za Knights of Misfits gotov. Foxy nije bio toliko loš zapravo. Eee, dobili smo balon boje plašči, super. Ljudi, hvala, nadam se što želi ovaj klip puno i uživite mi i pa.